Poštovani gledalci, dobroveče. U večerašnjoj emisiji razgovaramo sa Nikolom Petrovićem, jednim od osnivača start-upa. Nikola, dobrodošao na televiziju Delmark. Hvala, bolje vas našao. Pre svega, kada govorimo o tvom start-upu, da krenemo od ideje. Kako si ti došao na ideju i šta on podrazumeva, da objasnimo našim gledalcima? Pa na ideju sam došao tu negde malo nakon početka COVID-a, pošto sam bio zatvoren u kući, imao sam dosta tih nekih ideja i to mi je samo palo na pamet da možemo da probamo jednu soluciju za jedan postojeći problem i tako sam kroz razna testiranja, analize uspeo da dođem do tog nekog rešenja koje ne liči na ono prvobitno, ali trenutno se razvija najbolje od svih dosadašnjih. U pitanju je black box za automobile, odnosno kao crna kutija koja se nalazi u avionima, koja bi analizirala okolinu automobila i u slučaju nastanka nezgode imao sve potrebne podatke da se utvrdi da li je vozač bio kriv za to ili ne. Nešto tako ne postoji u Srbiji, ili tako? U Srbiji ne. A da li si se raspitao da li u nekim drugim zemljama to postoji? Pa da, Tesla automobil, na primjer, to posjeduje, i u Britaniji postoje osiguravajuće kuće koje to ugrađuju automobilima kako bi im dali manje premije, ali u Srbiji za sad to ima neka ideja na saobraćajnom fakultetu, ali nema konkretan start-up koji je osnovan čisto za to. Vi ste osnovali start-up pri Naučno-tehnološkom parku, da, je li tako? Da. Koliko ste podršku imali i u kom pogledu, kakvu podršku ste imali na Naučno-tehnološkom parku? Podršku smo imali najviše u mentorskom smislu i to nam je puno značilo da, kao i kontakti koje smo ostvarili, Naučno-tehnološki park nam je omogućio da se dođemo u kontakt sa osobama koje su nam jako bitne za taj projekat, kao što su ljudi sa saobraćajnog fakulteta, sa tehničkih fakulteta i generalno svih tih nekih management delova koje mi nismo mogli da pokrijemo. Tako da tu smo dobili podršku takođe i u smislu financija kroz programe financiranja kao što su Raising Starts ili StartTech. Kada govorimo o ideji, samo ideji, koliko je potrebno od razvijanja ideje do kasnije gotovog proizvoda? Pa sve u zavisnosti najviše od tima, koliko je tim koordinisan, koliko se svako posvećuje toj ideji i generalno kolika je motivacija za tim. Neke ideje mogu da se razviju za 2-3 meseca, ali nekima je potrebno više od godinu dana. I sve zavisi od toga najviše koliko se angažuje svaki član tima i to može biti nekada problem ako neko, da kažemo, vuče na dole, to može biti problem za cijel start-up. U našem slučaju, mi smo svi se trudili da to dođe do tog, da konstantno idemo u tom nekom uzlaznom putanjem, da. I onda smo došli do tog nekog, da kažemo, prototipa koji još uvek nije neki, to je tehnički MVP, dakle nije uopšte nešto nalik gotovom proizvodu, ali ima osnovne funkcije toga. Kako si ti okupio svoj tim? Da li ste svi iz iste branše i da li ste se poznavali ranije? Ne, jedan član tima je skroz druga, da kažemo, sfera. On se bavi financijama i završio ekonomski fakultet, a drugi član tima je na tehničkom fakultetu, kao ja. Da, mi moramo da kažemo našim gledalcima da si ti ujedno i student, jel tako? Ali smo čuli da si proputovao, po mnogim zemljama si bio i da konkretno radiš za neke kompanije koje su izvan Srbije. Jel možeš nešto više da nam kažeš o tome? Pa počeo sam da radim za jednu američku kompaniju pre 3 godine i sasvim slučajno sam došao do njihovog maila. To je išlo čisto tako kako sam slao, ja mislim, jedno 500-600 mailova mesečno i slučajno sam dobio odgovor od te jedne kompanije i oni su odlučili me zaposle i za njih sam radio tu negde do početka korone, onda sam počeo da menjam pozicije i trenutno radim za jednu švedsku kompaniju. I šta bi ti mladima preporučio? Šta je to neophodno da pokrenu sobstveni biznis? Pre svega ideja, a kasnije šta? Pa neophodno je da imaju neku podršku i da znaju kome da se obrate, jer prosto je nemoguće da sama osoba osnuje start-up i da tu ideju izvede na pravi put. Dakle, potrebno je da okupi tim, a pre svega je da dobije tu neku mentorsku podršku, što je, na primjer, u Čačku Naučno-tehnološki park. Da li si ti možda, da li bi bio spreman na neku prekvalifikaciju, dokvalifikaciju, koliko bi tržište rada to zahtevalo?
Pa sigurno da bih, mislim to će biti verovatno slučaj zato što generalno svi poslovi koji se sada obavljaju najviše se automatizuju, tako da ne znam kuda ćemo ići u budućnosti, ali ako bude morao to da uradim, naravno spreman sam to. Da li si možda upoznat sa merama koje država, ali i lokalna samouprava daju kao podsticaj mladima za zapošljavanje ili pokretanje sobstvenog posla? Pa jesam, na primjer, na program Moja prva plata, za koji mislim da je zaista dobra mera. Pre svega sam primetio da je dosta više mladih dobilo posao u poslednjih 2 godine, ali mislim da također treba malo više o tome da se priča i da bi taj program mogao malo više da da podrške mladima, pošto generalno nakon završetka tog programa dosta mladih ne nastavi da radi taj posao, što je prava šteta i za poslodavce, tako i za njih. A kada govorimo o tvom start-upu, da li je to neka tvoja želja za pokretanjem sobstvenog posla? Pa da, start-up generalno predstavlja firmu koja još uvek nije spremna da izađe na tržište, ali će u nekom kraćem roku izaći na globalno tržište. A da li biste u tom pogledu i dalje poslovali pri Naučno-tehnološkom parku? Kako ste podršku prosto u vidu prostora ili kako ste još dobili? Pa da, dobili smo i prostor i svu podršku koja nam je potrebna, tako da ne vidim razlog zašto bismo se razvijali negde drugde, jer opet vodimo se rečenicom razvijaj lokalno, rasti globalno. Šta bi ti predložio nadležnima? Koji bi to bili dodatni ili posebni programi za zapošljavanje mladih? Kako ne bi odlazili iz zemlje? Pa mislim da je potrebno da se mladi malo više informišu o raspoloživim radnim mestima koje se nalaze u našem gradu, pošto mislim da ima velika praznina između kvalifikacije mladih i raspoloživih radnih mesta i često se dešava da mladi ne rade ono za što su se školovali i zato uopšte nemaju neku motivaciju da to rade. Iako ta njihova kvalifikacija ima radno mesto u Čačku, da oni možda slučajno nisu saznali za to ili možda nisu mislili da mogu da dobiju taj posao. Postoji li određeni broj privrednika grada Čačka koji, da kažemo, uzima na stručnu praksu studente na tvom fakultetu, tvoje kolege? Da, sad ne bih baš znao ko su tačno. Znam da je Quantox jedna od jačih firmi u Čačku i da su oni baš firma koje daju veliku podršku mladima i do sada su sigurno 10 mojih kolega preko njih dobili posao, tako da... Dakle, ostali su da rade tamo, je li tako? Da, i oni baš daju veliku podršku mladima. Sad čuo sam za kompaniju Endava koja takođe daje, ali to su obe kompanije u IT-u, ali imaju takođe i banke i ekonomske institucije koje takođe daju prakse, tako da... Mislim da je samo potrebno da se mladi malo više informiše o tome. A što to mlada osoba treba da poseduje da bi dobila posao? Pa najviše volju. Mislim da generalno obrazovanje nije toliko obavezno, jer u mom primjeru ja sam počeo da radim IT posao sa ekonomskom školom, tako što sam počeo samo da učim to što sam hteo da radim i generalno sam se samo javljao ljudima i jednostavno nije baš lako dobiti taj prvi posao čak ni sa fakultetom ako se ne potrudimo, jer sjećam se da sam dobio bar jedno 200 mailova gde su me odbili i opet to može za mnoge da bude neka vrsta, kažemo, loše stvari da ih natera da odustanu, ali generalno posle nekog vremena mora da dođe to jedno da, a to jedno da je jedino što je mladoj osobi potrebno. To je bilo u tvom slučaju, upornost, je li tako? Da. Iz razgovora sa tvojim prijateljima i drugarima, šta misliš, da li su mladi danas raspoloženi da rade ili prosto tako, eto, čekaju da im neko predloži neki posao? Pa, nažalost, mislim da je u pitanju to drugo, zato što ne znam sad koji je tačno problem uz toga, ali mislim da je manjak možda prakse u srednjim školama, pošto sad u mom primjeru mi smo imali 2 nedelje prakse samo u 4. godini i 1 nedelju u 3. što je za tako neki posao malo, jer na kraju srednje škole uopšte nisam nešto tačno znao šta bih ja mogao da radim sa svojim zanimanjem, tako da ta praksa je mnogo bitna za mlade da znaju da li će da ostanu u tom polju ili će da rade neku prekvalifikaciju. Kakav je tvoj stav o volontiranju zarad sticanja iskustva, recimo?
Pa volontiranje jeste odličan način za sticanje iskustva, pre svega zato što to predstavlja neku korisnu stvar za društvo i može biti velika pomoć nekima kojima je to potrebno. I takođe, to je, da kažemo, ne postoji loša strana volontiranja, dakle, to daje samo prednosti i osobi koja volontira i osobama kojima je potrebna neka pomoć. Koji je za kraj evo tvoj cilj? Da li planiraš da ostaneš u Srbiji ili se seliš dalje? Pa, moj krajnji cilj jeste definitivno da se vratim u Srbiju, ali za sad hteo bih da više upoznajem kulture, jer ceo život sam voleo da upoznajem druge ljude, druge kulture i voleo bih da vidim jednostavno kako što živi u drugim zemljama i dobio sam savjet jedan da svaka mlada osoba treba da se odseli negde, jer ako ne ostane tamo, bar će videti mnogo više razloga zašto voli svoju zemlju. A na poslovnom planu? Pa na poslovnom sad je mnogo lakše raditi online, tako da svakako može se svaki posao raditi iz Čačka. Hvala ti najlepše na gostovanju. Hvala vam. A vama, poštovani gledaoci, želimo laku noć.